Tri belke, kako su ih nazvali, najnoviji su stanovnici Vrela u selu Bela, u kome tokom cele godine živi svega 4 meštana. Ribama se najviše raduju najmlađi. Sa roditeljima, bakama i dekama došli su u selo i na prvu vasuljijadu. Okupilo se nekoliko generacija potomaka meštana Bele. Otvorila su se vrata starih kuća, čula se dečja graja, a tradicionalno jelo krčkalo se u kotlićima u centru sela, kraj planinske vode. Bitno je za pasulj da lepo krene tihom vatrom, ne jakom vatrom, i to da traje malo duže, da bi bio pasulj dobar. Koliko treba da se kuva otprilike? Pa treba 6-7 sata bi trebao da bude pasulj da bi bio lep. Imate li vi neki tajni začin? Ima začin, ali ajde da ih ne otkrivamo. Ima začin, sad ima više vrsta začina. E sad, mi svi imamo različiti ukusi. Neki voli jedan ukus, neki drugi. Koliko dugo se već kuva pasulj? Oko 4,5 do 5 sata. I šta je neophodno za dobar pasulj? Neophodno je ova planinska izvorska voda i tu još suvo meso ide, pasulj naravno, i još par začina koji ne mogu da odam tajnu, jer to su male tajne velikih kuvara. Tako da, nadam se, nekog od prva tri mesta. Pakleni kotlić se zove. Tako je, pakleni kotlić. Ovo je tradicionalno jelo, kad si naučio da ovo priprema? Pa možda nekih svojih 12-13 godina. Prvi put i, da kažem, to mi ide od ruke. Je li posebna draška se sprema u kotliću? Naravno. I smatram da ovo manifestacija nije takmičarskog značaja, to je čisto druženje sa ljudima s kojim se ne vidimo stalno, sa strane iz drugih gradova Srbije, a poreklom su sa ovog prostora ovde iz sela Bela. Šta je najbitnije za dobar pasulj? Za dobar pasulj je najbitnije dobra volja, dobra voda koju imamo ovde sa izvora i dobro druženje. I na kraju svi začini koji idu i suva rebarca i pasulj je spreman, učestvuju tri generacije, ja, moj sin i moj otac. Kuvala su i deca, imali su i svoje male kotliće, ali pomagali su i starijima pripremu jela u velikim kotlićima na vatri. Na prvoj vasuljijadi ekipe iz Bele, ali i susednih sela. Vuk je bio u ekipi iz Pakleštice. Iz Beograda je, a raspust provodi u Pirotu. Sa dekom je već pripremao pasulj, ali i sa izviđačima. Kuvam pasulj sa mojim dekom i završili smo i odneli smo gore da probaju da ocene. I kako izgleda ceo taj proces pripreme? Pa, zanimljivo, ima puno seckanja, puno čekanja, puno mešanja. Jel ti voliš pasulj? Da, obožavam. Je li lepše kad se priprema u prirodi ili kod kuće? U prirodi. Kako ti se sviđa ovde u selu? Baš mi se sviđa zato što ovde ima kao mini vodopad i ova bistra, sveža voda. Izvorska voda samo je deo ambijenta koji je oduševio i najmlađe posetioce. Među njima i Lara, Lena i Teodora. Moja baka ima kuću ovamo. I šta ti se najviše dopada u selu? Pa to što sad su baš puno ljudi došli, baš je lepo kad ima puno ljudi i sve je nekako lepše. A jel više voliš raspust da provodiš u gradu ili da dođeš ovdje u selu? Volim u selu više da provodim jer je lepša u prirodi, volim da provodim vreme. Najlepše mi je što imam ovdje dugari i dugarice. A je lepa priroda ovdje? Da. Drveće, cveće, životinje. Voliš da dolaziš ovdje? O, volim. I šta si sve danas radila sa drugarima? Pa igrali smo se. Igrali smo žmuljke. Vasuljijada je deci još jedan doživljaj sa letnjeg raspusta. Inicijator manifestacije je Ljubiša, poreklom iz Bele. Selo je od malena posećivao sa roditeljima, a sada u njemu sve više boravi. Varijače su se ponovo vratile i tako da rado su se odazvali i u skladu sa Vidovdanom. Imamo 9 kotlića u spomena 9 Jugovića. Vraćamo se tradiciji, vraćamo se tradicionalnom duhu, ali jedno od 2-3 razgovora sam danas imao i kaže, joj, ja 15 godina nisam bila u selu, ja 10 godina nisam došao. Znači da se neki vrate, da napunimo selo sa decom, koja će kasnije da imaju neku ljubav prema prirodi, tražimo što kaže da što više ljudi dolaze.
Raduje to što potomci ne zaboravljaju korene. Koliko je i ovaj deo Stare planine atraktivan za posetioce iz cele Srbije, potvrđuju i turisti iz Timočke krajine. Na Staru planinu dolaze svake godine, a ove godine nisu zaobišli ni Vasulijadu. Ovo je fenomenalno mesto i fenomenalni kraj i to treba očuvati. Mi smo i za to očuvanje prirode predivno. Istovremeno smo čuli da su se ovde lečila deca od asme, znači fenomenalan vazduh, voda, fantastična. Ljudi su mi primarni osjećaj i oduševljena sam. Mi smo došli turistički, tu smo smešteni kod porodice Kostandinović Slavka u Pokroveniku. Ovakve manifestacije znače za oživljavanje staroplaninskih sela koja odišu autentičnošću, ali je meštana sve manje. Ovakve manifestacije za naša sela na Staroj planini su veoma značajne iz razloga zato što je naš kraj izuzetno zapostavljen, zaboravljen. E sad, naravno, uz pomoć lokalne samouprave pokušavamo da nadomestimo to izgubljeno vreme, da povratimo meštane, odnosno rođene ljude, odnosno ljude koji su se rodili ovde, bar na trenutak da se vrate u prošlost, da se sete tog ranog detinjstva, lepih trenutaka i tako. Da i turista bude još više i da život i u Beli bude što bolji, znače aktivnosti, ali i planovi meštana i potomaka. Među njima je ideja uređenja stare vodenice, čijim bi ponovnim funkcionisanjem, kažu, obezbedili i struju za osvetljenje prostora oko vodenice i vodopada na ulazu u selo. Neke ideje i planove su već realizovali. A sad planiramo i počeli smo već akcije da sredimo zadružni dom koji je sklon padu, pa bi hteli da ga zadržimo da bude dobar. Počeli smo da pravimo letnjikovac u porti crkve, temelj je za još jedan letnjikovac i nadam se da će Park prirode i Šumska uprava da nam izađu u susret i da nam postave i taj letnjikovac. I deo puta koji vodi prema selu Dojkinci da se popravi pošto je oronuo. A plus imamo na uređenje da napravimo česmu, jednu spomen česmu pored Vrela. Imaju, kažu, obećanja iz lokalne samouprave i o uređenju puta ka selu. Da će da nam to prošire i da nam od Belskog krsta do dole odrade kanal. Tako da nama će to mnogo da znači. Korak ka boljemu, skorak stazama tradicije je i prva Vasulijada. Bila je takmičarskog karaktera, ali, kažu organizatori, najvažnija poruka je da je pobedila Bela.